Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo adžiku, aromatični dodatak jelima, stari gruzijski recept. Idemo! Prvo što ću raditi, iseckat ću povrće koje nam je potrebno za ovaj recept. Prvo ću iseći 2 kg tikvica, odstranit ću im krajeve i seći ih na komade koji će biti adekvatni da li ćete ih mleti u mašini za mlevenje ili u blender. I tako ću iseći sve tikvice. Kada smo isekli ovako tikvice, 2 krupnije šargarepe iseći ćemo na komade. Kad sam isekla šargarepu, potom ću jednu veću crvenu papriku odstraniti seme i iseći isto na komade. Evo ovako. Kada sam isekla papriku, sada ću kilogram paradajza iseći na krupnije komade. Očistimo središnji deo i samo ga isečemo. I kada sam iseckala paradajz, na kraju mi je ostalo 6 čenova belog luka da je iseckam sitno. Sada ću iseći 2 ljute papričice. Vi možete po ukusu i više iseći. Ja ću ih sada ovako iseći na kružiće. Sljedeće što radim, stavljam svo povrće u blender, krećem prvo od paradajza. I ovako izblendiran paradajz sipat ću u šerpu. I nastaviti da meljem ostali paradajz. Kad sam završila sa paradajzom, ubacujem tikvice. I sada ćemo usitniti i tikvice. Evo, na isti način sam usitnila i tikvice i njih preručujem u šerpu i tako ću nastaviti sa ostalim tikvicama da je usitnjam. I kada smo izblendirali tikvice, na isti način ćemo šargarepu i papriku zajedno usitniti. I u šerpu sipamo šargarepu i papriku. I sad ovako pripremljeno povrće stavimo da se kuva, povremeno mešajući dok ne proključa. I evo, od momenta kada proključa, smanjite temperaturu i kuvajte 20 minuta povremeno mešajući. I evo, posle 20 minuta krčkanja dodajem sitno iseckane ljute papričice. Sada dodajem 100 g šećera, dodajem 120 ml ulja, dodajem 140 g paste od paradajza i dodajem sol. Dodat ću sada punu supenu kašiku soli, promešat ću i kada malo proključe, istopi se so, onda ću probati da li mi odgovara ili trebam da dodam još soli. Znači, so dodajete po ukusu. I kada smo sve promešali, nastavljamo da kuvamo još 10 minuta uz povremeno mešanje. I evo, naša adžika je gotova i sada ću je sipati u sterilisane tegle. Punimo tegle do vrha. I tako punimo sve tegle redom. I kada smo napunili tegle, potom ih čvrsto zatvorimo sa prokocem.